Devojke, brzo skinite svoje poklopce. O, Julie je dobila lubenicu. Kako je lepa. A šta je kod Mije? O, to je crvena paprika. Nema sreće što je trouglasta. Mislim da bi trebalo da prva počne Mija, s obzirom da je njena hrana neprijatna. Dobro, nadam se da neće biti suviše ljuta. Probat ću malo. Ju, kako ovo odvratno. Ne mogu više, devojke. Dobro, poješću to. Jao, jadna ja. Šta? Šta mi se dešava? Unutra me sve peče. Ne mogu da držim vatru u sebi. Moje ruke, o ne, moja vafla izgorela. Gotovo. Zaustavit ću te uz pomoć lubenice. Tako je mnogo bolje. Je li sve u redu? Super. Dobila sam izgorelu vaflu. Morat ću da je probam. Fuj. Šta ste sada dobile? O, Mija ima tortu. Super. Čini se da ova okrugla borovnica savršeno odgovara Julie. Mija, prema pravilima moraš da joj daš borovnicu. Hajde, nisi valjda Cicija? Ostaje ti celo trouglasto pače torte. Sad će Mija dati Julie sve svoje okrugle borovnice. Mija, možeš li da paziš? Gotovo, sad ću te prebiti. Stani, ne smijemo se svađati u ovom izazovu. Mija, pojedi svoju tortu i nastavit ćemo izazov. A lako? Jao, tako ukusna. Čak nisam ni mislila da torta može biti tako lepa. Super! Nisam ni iznenađena nekulturnošću Mije. Otvorit ću svoj tanjir. Šta sam dobila? O, pizza! Kako je super! Sad ću pojesti sve. Stanite, ovo nije vaša pizza. Ja ću je pojesti. Da li vi vidite ovo trouglasto pače? Treba da bude moje. Kako lepo miriše. Julie, izvini, ali sama se otkinula trouglasto pače. Sve je fair. Ja moram da pojedem ovaj komad. O, prelepo. Mislim da bi trebalo da pojedem i ostalu picu. Julie, pusti. Zar zaista misliš da ću ja tako lako pustiti celu picu? Ne može. O ne, moja ukusna pizza je pokvarena. Ali ću je ipak pojesti. Hej, šta ste ovdje napravile? Osjećat ću se na vašu picu. Gotovo, sad je more da skinem poklopac. O, rezanci, cool. A Julie, izvini, malo sam preterala. Ne, moje rezanci, sve si razbila. I kako ću ih sada jesti? Dobro, otvorit ću i vidjeti. Ja, devojke, pazite. Da Julie nije slomila moje rezance, ništa se ne bi dogodilo. A sad smo svi u rezancima. Pa dobro, hajde da vidimo šta će biti dalje. A mogu li prvo da otvorim? Odlično. Opa, imam kvadratnu čokoladu. Cool. Sad ću je podeliti na komadiće i pojesti. Pogledajte moje nokti. Arr! Šalim se. A neću vam ništa dati. Kako ukusno. A Mija, možeš nastaviti? Dobro. Ja sam dobila smrdljivi plavi sir. Odvratno. A zašto sam baš to dobila? Kako da ga jedem? Tako smrdi. Čak i smeće miriše prijatnije od ovog sira. Ok, probat ću malo. Fuj. O ne, Tina. Zašto si mi ga stavila u usta? Sad mi smrdi iz usta zbog tebe. A sad je more da skinem poklopac. Šta će biti ispod? O, to je chips Pringles. Cool. Šta? Da ti dam? Ne. Znam kako da nateram Julie da mi da chips. A Julie, stvarno hoćeš da probaš chips sa ljutom paprikom? Pogledaj. Julie, jesi li primetila da je chips ljut? Da, tako je mnogo bolje. Šta? Ti si me prevarila. Chips nije sa paprikom, već sa lukom. Vrati mi. Ja ću ga sama pojesti. O, ukusno. Moram odmah da pojedem sve što ima. Šta? Slomila si mi kul od čipsa. Ali nema veze. Već sam smislila drugu ideju. Napravit ću krug od čipsa. Ispalo odlično. Izgleda tako cool. Čak ne mogu da ga pojedem. Ali ga ni vama neću dati. Morat ću da probam moje umetničko delo. Jeste spremni? Onda otvorite istovremeno. O, Julie dobije Skittles bombone, a Tina žvaku Huba Buba, a mi je šargarepu. Hajde da počnemo sa Tinom. Neću ništa dati vama. Ovo je samo moje. Sad ću probati jednu žvakicu. Uhvatila sam. O, kako je ukusno. A vidim da vas moje veštine hvatanja hrane baš iznenađuju.
Onda gledajte šta još mogu. Sad ću skinuti safom od sažvaka i jednim pokretom ruke mogu pretvoriti to u konfete. Zar to nije cool? Hej, nemojte duvati moje konfete, a lepo svetlucaju na stolu. O, ostala mi je žvaka. Moram je brzo pojesti. Sve sam uhvatila, a sad ću naduvati balon. Ups, nije uspjelo. Hej, zašto se smijete odmah? Nema veze, pokušat ću ponovo. Nije uspjelo. Mija, nemoj mi se smijati. Sve mi je jasno. Sad ću napraviti najveći balon kako bih odletela daleko od vas. Trenutak, još malo. Hajde. O ne. Prestani da se smiješ i jedi svoj Skittles. Okay. Sad ću odseći kraj pakovanja i probati bombone. Obožavam Skittles. Okrugla hrana je najbolja. Tako je ukusna i lepa. O da, želim da pojedem sve bombone. Čak imam i slamčicu. Evo je, kroz nju ste tako smešni. Šta? Mija želi bombone? I Tina hoće Skittles. Ja želim u svemir, pa šta sad? Ja vam ništa neću dati. Ovo je sve samo za mene. O, prelepo. Imam puna usta bombona. Jo, izgleda da nije trebalo da se smijem sa punim ustima. Julie, isprljala si devojke. Eto, smatraj da si ih častila. Sigurno im se dopalo. A brže pojedite sve bombone koje možete. O, Julie je provalila vašu lukovu taktiku. Ko je ostao? Mija? Hajde! Čekate Šargarepa? Što si tako tužna? Hajde, jedi. Ti si naš zeka. Sami ste zečevi. Sad ću probati. Nije loše. Čak mi se i svidjela vaša Šargarepa. Eto, sve sam pojela. Jo, nešto nije u redu. Nešto čudno se dešava sa mnom. Šta je bilo? O ne, Šargarepa je bila prokleta. Sad sam strašni zec koji će vas pojesti. Jeste se uplašili? To je bila šala. A mogu li da budem prva? Okay. Naravno. Da vidimo. Ovo su moje omiljene bataki iz KFC. Kakav miris. Fantastično. Imaš svoju hranu? Tačno, sad ću pogledati. I kod mene je piletina. Batake su čokoladne, zamisli. Nikad pre takve nisam probala. To je jako ukusno. Oduševljena sam. Jedeš tako privlačno. Hoću ja? Pa šta čekaš, jedi. Stvarno? Mogu zamisliti taj divan ukus. Jao, takva hrskava kora. Super. Potpuno sam zaboravila. Treba uzeti kečap. Sa njim će biti mnogo ukusnije. Šta? Nemoj bacati u mene. Izvini, ne čujem šta pričaš. To je jako ukusno. Ne mogu stati. O, da. Super. Oduševljena sam. Želim još. Mamice, prestani, kažem ti. Izvini, slučajno sam. Pa koliko više? Gotovo, sama si tražila. To je rat. Vojnik je spreman za borbu. Sad ćeš vidjeti moju moć. Let's go! Hvataj! Kija! Oh my god! Jel tako? To! Svaka mi čast. Želiš rad, znači? Bit će ti rad. Tako si smešna, ajoj. Eto ti. Hej, kako ti se sviđa ovo? Eto i tebi, eto. Kako ukusno. Izgleda da sam pobedila. Malo sutra. Što? Pa dobro. Tako smo smešni. Čekaj, pala mi na pamet jedna misao. A šta ako mi i kanta jestiva? U pravu sam. To je jestivi papir. Sviđa mi se. Daj da probam. To je zaista ukusno. Nice. Let's go! Super. Šta to tako loše miriše? Izgleda da je to nešto ispod poklopca. Šta? Prava kaka? Kakav smrad, užas. To nije brzo. Sad ću. Izgleda da je to običan toaletni papir. Jao. Odvratno. Povratit ću. Samo ne
mene? Dobro je. Jao, prokletstvo. Potpuno sam zaboravila da je papir prljav. Plašim se da stira pokopac. O ne, kaka? Uopšte ne smrdi. Izgleda da je od čokolade. O da, blago meni. Hej, vidi ovo. Kakva ukusna čokolada. A od čega je toaletni papir? I on je jestiv. O, kako slatko. Super, dobila sam tortu. Veoma je ukusna. Hej, hoćeš mi dati pače? Drugi put? Pa dobro. Hoću sama da pojedem. Jako je ukusna. Cicija. O, ideja. Sad će biti prank. Omotat će se u papir kao mumija i uplašiti našu lepoticu. To je divno. Hej. Šta je bilo? Mamice, u pomoć. Kako smešno. Moj prank je uspeo. Svaka mi čast. Dok je lepotica u nesvesti, probat ću njenu tortu. Kaže da je jako ukusna. Wow, stvarno? Hoćeš da budeš prva? Hajde onda. Opa, ja volim sushi. Imala sam sreće. Hajde da vidimo šta je kod tebe. Hajde, i mene zanima. Super, i ja volim sushi. Dobro je što su stavili japanske štapiće. Jesti štapićima je jako zabavno. Prvo ću umočiti sushi u svoj sos. O, to je prelepo, ali nešto nedostaje. Tačno, imam slatke roze konfete u torbici. To će učiniti moj jelo lepšim i ukusnijim. Prijetno mi. Oho. Pa dobro. Ona je dobila roze štapiće sa šljokicama, a ja obične crne. Nema veze. Svakako ne znam da ih koristim. Možda tako. Ili ovako. Ja, šta je ovo? To ne mora biti tako teško. Šta? Stvarno ne znaš da jedeš štapićima? Ajoj. Pa šta sad? Ješću rukama, baš me briga. Tako je lakše i brže. Stvarno? Hoću ja da probam? Još lepši su nego obični suši. Sad ću ih preliti čokoladom. Tako je mnogo ukusnije. Super. Sve ću pojasti. Baci kocku, ti počinješ. To je bomba. U pomoć. Drži. Ne. U pomoć. Šta da radi? Moramo isključiti nekako. Zašto neće? Isprljala sam prst. Čudno. To liči na čokoladu. Sad ću probati. Pa to je torta. Zamisli. Šta to radiš? Jedeš bombu? To je torta. Neverovatna torta. Obožavam čokoladno punjenje. To je torta? Uplašila sam se. Super. Tako mi se sviđa. Ko bi rekao da bomba može biti tako ukusna? Čak i tajmer jesti. Tako je mekan i nežan. Topi se ustima. Srećna sam zbog tebe. Ali to znači da je kod mene prava bomba. Mamice. Uradi nešto. Treba je hitno isključiti. Tišina. Daj mi da razmislim. Čitala sam negdje to. Tačno. Treba preseći žicu. Onda će bomba prestati da radi. Sad će to uraditi. Hej, drugarice, gde si? Ispod stola sam. Da, odlična ideja. Samo požuri. Moram se koncentrisati. Ruke mi se tresu. Koju žicu treba seći? Ako pogrešim, umrećemo. Kaze nisu dovoljno oštre. Daj mi to. Ja, stvarno neće. Šta da radimo? Vreme ističe. Hej, nemoj padati. Probudi se. Gde sam ja? Moramo hitno razoružati bombu. U redu. Zatvorit ću poklopcem i sesti na nju. Dobro je. Jao, šta se dešava? Jesi li dobro?
U pomoć! Letim! O, ne! Jesi li živa? Izgleda da jesam. Ejoj, tako sam se uplašila. Boli me svo telo. Bravo! Spasila si nas. Ja sam prva. Ne ja. Okay. Papir, kamen, makaze. Hajde. O, pobedila sam. Da vidimo šta sam dobila. Wow, to je hot dog. Kakva sreća. Jel mi zavidiš? Aha. Sad ću politi kečapom i pojesti. Ej, zašto kečap ne izlazi? Šta je bilo? Pritisnut ću jače. Ajoj, baš si smešna. To nije smešno. Sad ću obrisati lice i sve će biti u redu. Super, uspela sam. Jao, kako lepo miriše. Daj mi. Kako da ne? Sanjaj. Sama ću sve pojesti. Super. Ali ja sam gladna. Možda ipak neće primetiti ako uzmem jedan hot dog. Hoću. Dobro, neću. Ne brini, neću te nikome dati. Mama. Jao, kako to uradila? Kakva brzina. Tako se to radi. Hoćeš još nešto da ti pokažem? Vidi kako mogu. To je već previše. To izgleda odvratno. Pa dobro, izvini. Inače možeš početi da jedeš. O, i moji hot dogovi izgledaju jako dobro. Već pretpostavljam od čega su napravljeni. Naravno, čokoladne torte. Sad ću ih preliti čokoladnim sosom i pojesti. Jedva čekam da probam. Kako slatko. Oduševljena sam. Hoću i ja čokoladnu tortu. O da, oduševljena sam. Hoćeš li me častiti? Izvoli. Jesi stvarno poverovala? Cicija? Pa dobro. Vidi kako mogu. Wow. Jao, šta se dešava? Vrat je porastao. Medicinska sestra dolazi. Izgleda da ne, znači mogu pojesti nešto. Što? Odakle su ti slatkiši? Ne bih legla u bolnicu bez njih. Ko to ide? Joj, moram sakriti čokoladu. Stavit ću ju u gips. Tako je. Gospođice Tina, potreban vam je mir, a vi skačete ovde. Šta krijete ispod pokrivača? Aha, vidim čokoladu na usni. Otvori. Tina, znate da su slatkiši zabranjeni u bolnici? Uzet ću sve to. Tako je. Ne, nemojte, ostavite mi bar nešto. Ajoj, kako je bezobrazna. U stvari, ostao mi je Twix koji nije pronašla. Kako lepo miriše. To je baš ono što mi treba. Prelepo, ali nemam više. Ovaj problem treba nekako rešiti i već znam kako. Pa slaću bratu poruku da mi treba slatka pomoć. Ko mi to piše? O, to je sestra iz bolnice. Šta? Kakav užas. Moram joj hitno pomoći. Sad ću uzeti sestrine omiljene slatkiše i otići u bolnicu. Pokušat ću da prođem. Možda me neće zaustaviti. Šta nije u redu? Slatkiši su zabranjeni. Pa dobro. O, dobar dan. Dali ste mi genijalnu ideju. Ozbiljno? Neće ni da je pregleda. Dakle, moram hitno zatrudneti. Ali, pošto sam muško, mogu zatrudneti samo slatkišima ispod duksa. I moram staviti periku. O, ja bih bila lepa plavušica. Sad ću namazati usne. Odlično. Ostaje samo da stavim ranac ispod dukserice i mogu ići. Gotovo. Oho, to je već druga trudnica. A mogu li da vam poslušam stomak? Ne, porađam se, treba mi doktor. Ajoj, prođite brže. Kako je teško trčati sa takvim stomakom. O, Tina, ćao, šta je? Ne prepoznaješ me? Da li se sigurno poznajemo? Znači, imao sam sjajan plan.
To sam ja, tvoj brat Oskar. Doneo sam ti slatkiše u stomaku. Posluži se. O, ja sam Tinina cimerka. Molim vas, dajte i meni. Šta je s tobom, Julie? I ona želi slatkiše. Naravno da ćemo ti dati. Jedi slobodno. A možete da mi stavite usta? Ako to ide sa slatkišima, ostavi to ovdje i možeš proći. Hajde, hajde. No. Mamice, koga ste to dovezli? Šta mu se desilo? Voz me je pregazio, a onda slon. Ajuj, treba ga hitno odvesti u operacionu salu. Žao mi je, dečak je tako mlad. Daj mi slatkiše. No. Kakav je ovo dan? Šta? Je li to moj brat Oskar? Šta mu se dogodilo? A recite mi da li je živ? O, slatko je komi. Kako to? Slatka koma, da li si mogao smisliti nešto zanimljivije? Tina, doneo sam ti slatkiše. Morao sam da smislim to da bi me pustili. Hajde, zajedno da jedemo. Dajte i meni. Ovdje sam. Svaka mi čast. Tako je, brate. Julie, hvataj. Joj, izvini. Jadna Julie. Pa koliko više? Već sam ti rekla da ne smiješ ući sa slatkišima. Daj ih ovamo. O da, od uvek sam htjela da oduzimam deci slatkiše. Poješću to sve posle posla. Od detinjstva sam htjela da budem medicinska sestra. Obožavam svoj posao. Pa ona je medicinska sestra. Smislio sam kako da unesem slatkiše. I ja ću se presvući u medicinsku sestru. Tačnije brata. Oh, man. Žao mi je, ali ne smiješ uneti ovo. Hej, ko si ti? Novi medicinski brat? Pa dobro, idemo onda na ručak, ali pratim te, kolega. Hitno mi treba ova kutija sa slatkišima. Odneću je sestri. Moje gumeni crvi. Obožavam ih. Ko to ovdje jede slatkiše? Tina, opet ti. Sve sam video. I doneo sam ti još slatkiša. Ćao, sestro. Brate, jesi li to stvarno ti? Tako sam gladna. Hej, ne zaboravite na mene. Ej, Oskare, zaboravio si da se pozdraviš sa Julie? Ćao, Julie, kako si? Ćao, kolega. Znala sam da takvi lepotani ne mogu raditi u našoj bolnici. Marš odavde. Da te više nisam vidjela. Jao, kako me boli glava. Strašno. Jao, opet ona ovdje. I kako da unesem slatkiše? Točno, odlična prilika da probam ulogu lekara. To će biti zanimljivo iskustvo. Lepo mi stoji beli ogrtač. Naočar za pametan izgled, tako je. Značka i kutija sa slatkišima. Dobar dan, doktore, treba mi vaša pomoć. Strašno me boli glava. Pipnite ovdje. Joj, dajte mi neku tabletu. Oh, no. Šta, hoćete tabletu? Pa dobro, sad ću naći nešto. Ajoj, imam samo slatkiše ovdje. O, tačno. Skittles baš liči na tabletu. Evo, izvolite. Hvala, doktore. Valjda je poverovala. Moram da idem. Hej, a zašto je tableta tako slatka i podsjeća me na Skittles? Pa to je stvarno Skittles. Šta? Ozbiljno? Moram da idem, čao. Jao, a glava me i dalje boli. Slatkiši su zabranjeni. Je li to spava? Moram se pretvoriti u matorog, onda će me sigurno pustiti. Je li izgledam dobro? Odlično. A ko je ovdje? Ajoj, zašto tako galamite? Ko si ti? What? Moram provjeriti da li imaš slatkiše. Jao, tačno, danas je stariji četvrtak. Naravno, gospodine, prođete kod lekara. Već vas čeka. Stanite, šta je to? Aha, gotovo. Iznervirali ste me, stanite. Jesu to slatkiši kod vas? Ne znam odakle su. Marš iz mog odelenja. Odlazim. Ćao, čao. Pomoći ću ti. Oho, još možeš i da hodaš. Marš odavde. Danas je težak dan.
Jao, kakvo jako svetlo. Odakle dolazi? Ćao, mala. Moram da posjetim sestru. Tek sam stigao sa turneje. Hoćeš me pustiti? A ja ću ti otpevati. Wow, kako lepo. Hvala na pesmi. Šta, ja? Da otpevam? Ali ja sam obična medicinska sestra. Ma probaj. Dobro. La, la, la. Jel vam se sviđa? To je najbolje što sam čuo. Zaslužili ste rozu svojim pevanjem. Hoćete me pustiti kod sestre? Nadam se da ćemo se vidjeti na mom koncertu. Važi, javi mi se. Bye bye. Kako mi je dosadio ovaj glupi gips? Kakav je ovo klovn? Šta ti je, to sam ja, tvoj omiljeni brat Oskar. Ponovo sam uspeo da ti donesem slatkiše zahvaljujući svojim genijalnim idejama. Šta se smiješ? Dobro, a je li ovo smešno? Hajde, posluži se, sestro. Jupi, slatkiši, želim sve da pojedem. Pridrži to, a ja ću vam otpevati svoj novi hit. Tina, pevaj ti. O, da. A sad ja. I ti pevaj, mala. La, la, la. O, da, kako dobro osjećaš muziku. A sada svi zajedno. Hajde. Please. Pustite me, moram da promenim zavoj. Kako ste mi dosadili? Svuda piše da su slatkiši zabranjeni. Šta vam nije jasno? Treba nešto smisliti. O, pala mi je na pamet ideja. Pretvorit ću se da mi je slobljena ruka, a ove štačku ruku ću sakriti hranu. To je genijalno. Jao, moja ruka. Stani, reci mi iskreno da li imaš neku hranu kod sebe. Možda ovdje? Jao, mamica, izvini. Prođe, naravno. Hvala. Oskare, šta se dogodilo? Moja ruka boli me, ne osjećam je. Jao, izvini, Julie. Šta si legla ovdje? Znate, imam iznenađenje za vas. To je bila šala. Sa mnom je sve u redu. Samo sam donio slatkiše u gipsu. Da, znam da sam genije. Daj mi slatkiše. I meni. Amen. O, da. Obožavam Skittles.